10 ljudi, dobro došli u jednu epizodu, ja sam Luka Ful i sa nama je... Kjolde! I danas ćemo igrati jednu horror mapu Kanter. Ljudi, ako vam se sviđa ove mape, nemojte zaboravite, ostavite like i komentar da mi nastavimo ovaj serijal. I Đokane, si ti spreman? Jesam, Luka, urezao svoje ime ovdje na zidu. Da, bilo mi dosadno čekao Đokana i svoje ime sam urezao. E sad, mora se udari ono gore, vidiš? Da, evo ga, uspio sam. Where the fuck I am? Šta? What is this place? Bukvo! Okay. It seems like here is a missing thing. O čemu se radi? Moj mozak fali! Stani ti tu, stani ti tu! O! Vrata sam tu! Čekaj, možda kroz neka vrata treba prođe. Okay. Aj u isto vreme, idi ti ona desna, ja ću ova leva. Okay, cepaj! Sad. O! E, ovdje može. Brzo, prođi! Okay. What the fuck, gdje ove statue, šta je ovo? Alo, ću ja dijem tvoj štab. Brate, nešto je mnogo mrača, ovdje nema baknja, kako se kraftamo baknja? Ima jedna! Evo, ajde, eto. E, kavez! Kafez! What? E, uđi u kavez! Uđi u kavez, ajde! Ti uđi u kavez! U kavez, ajde! Kavez ti! Igrao papir kave maka za 1, 2, 3, kažemo šta je, ajde. Ej. 1, 2, 3, kamen! Kamen! Da! 1, 2, 3, maka se! Kamen! Aj, jebet. A dobro je, ništa se ne dešava. Ćao! Ovo je samo kamez, okej, ja sam mislio da će nas nešto ubiti ovdje. Neće. Šta mi treba da radimo uopšte ovdje? Apsolutno ništa, ako vidim, čekaj. Kutije, ovdje kutije. O, razbili kutije. E, evo, našli smo! Maska! Ne, maska koja ne radi ništa. Pa uzmi je, o. I found it. Šta? I found it, brate, najveća fora, ovaj lik kakav glas ima. Okej, mora... Dobro, ja mislim treba da masku stavimo sad tamo u ovom delu. Pa da, pa da. A mora se vratimo skroz tamo. Bili su otvorili neko ova vrata? Nisu. Ne, mislim da evo posle kaveza ona vrata. Jeste to, to je to. Oooo! Kod koga je maska? Evo ga. Ovo je do jaja! O ne! Koga si svetla? O, zato svetla! Šta? Ovo je dušo, ne! Bratek, mi, ovo nešto nije u redu, mi smo u nekom horror filmu, znači ove stolice ne treba da lete ovako. Čekaj, ja sad treba radim parkour, šta? Jep. Znaš kako se radi parkour u Kanteru? Narode, nemam pojma! Čekaj, moram se zaletiš i CTRL onda, okej. Aha, okej, pa kao Minecraft suštiti. Pa, tako nekako, samo mnogo više CTRL. No, kao sam. U Minecraftu je shift u suštini. Da. Okej. A brate, mi nismo igrali Kanter, ljudi uopšte, ja rekao, e ima nekih dobrih mapa u Kanteru, ajde da snijamo. I Đole, ajde. Brate, ško teško! Ne! Ne! Dobre. E, imaš HP da znaš, možeš da umreš. Ovo dobro od pada, ne! Od pada, da, znači ne smiješ da padneš, lol! Ne! Dobre. Ne! Pao sam ponovo. Jesam dobro. Tebi ide dobro! Ne! Propust. Pade kog ovno. A čekaj, samo jedan mora kao da kliknem dugme neko, šta? Pa, nemam pojma, treba gore onaj luster da pipnem, aj. Kako ti, koliko meni je teško. Jeste, burazeru, what the fuck. Ovo je mučenje, ko je izmislio ovo mučenje? Lik je kliza nekako na kraju, opa. Ne! Iće se roditi. Ne znam, čekaj. Šta ti kaže? Ne znam, sve mrač oko mene. O! O! Ajde! Ajde! Možda zvatli? Aj, ovoga! Okej! Ne! Teori su bubeli. What the fuck? What? It seems like this key is for a door. Tore, Đokane! Oooo! Vrata sad neka. Ne znam koja, ali možda ovo će kutije, nije. Ne, možda tamo neka. Pokupio sam kao ključ neki. Dobro, možda ovdje neka vrata. E, su ova vrata možda. Pokušaj kafe. Ne, nije. Ne, nije kafe. Šta si ti uradio? To si ti nešto aktivirao. Okej. Sve okej. Uplaši me, burazeru. Takođe. Nima neka skrivena. Ovdje nismo bili. A, evo ga. Aha. Čekaj, gdje si ti? Aha. Peđi vam. Aha. Aha. Aaaa, Harry Potter shit. Ponovo! Aaaa, šta je ovo? Aaaa!
Nije meni zdilo mnogo damage. Ubio sam ga. What the hell? Neki zombi nešto. Pa čekaj, pazi, ovo mi izgleda sumnjivo. Okej, nije sumnjivo. Mislim da je zamka. Pazi, ne sumnjivo, ja stavim najlaganiji. Čekaj, polako. Okej. Okej. Ovo da mis, brate, na seriji ili film sad. Brate, ovo je horor. Ej, ovdje su neke glavice. Ja čekam. Gde si ti? Ti zove! Me neko zeza! Moraš parkour! Moraš parkour! Brzo žele, neeeeee! Pa šta brzo, brate, nema tu brzo! Ne! Ne! Ne, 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 ne! Ja ne usam iz pavre, ne znaš! Umreću! Umreću me! Pa kako sam to? Nemam pojma, what the fuck? Ti... A Joale? Okej, pošto je Joale umro, ja moram nastavim sam, pa hvala ti puno, Joakane. Brate, okrena šiba odmah. I ovog ne šiba. Shit. Moram samo da ga ubijem. Beži bre! Šta radi? Domakin! Ovo će ovo. Neću mu inspektor raditi, bit ću. Jame! Aha, okej. Mogu te gledati sad. Aj, Luka, možda to ne vidiš sa leve strane. Nemoj da ideš s leve strane, nemoj da ideš s desne strane, ne ja treba da idem. Ako ovdje protrčim... Aaaa, još jedan! Beži! Bode me nožem! Ubio me. A nema zamke, okej? Pa nema zamke, samo zombi. Bila je zamka prošli put. Vidi zombi što beži. Vidi ga cuči! E, pa vidim zašto cuči. Pomozi mi! Ubodi ga! Stižem! To. Okej, saslušaj, samo trčimo pravo, važi. Sada bežem pravo, drži! Trči, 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 trči. Dva. Ti si kasnio. Okrivit ću na tebe. Ne. Sad kad umrem, znaj da je sve ostalo na tebi. Ti moraš da spasiš ovaj klip, Joale. Prođi, uzmi tu bocu. Pazi na zid da te ponovo ne zajebe. Sve okej, bocu. To ti daje HP, okej, eto ta vrata, vidiš. Okej, a iza tebe? A iza tebe ovo? Ne, to tu. Ovo. Šta, čekaj, pogledaj šta kaže na zidovima, stani. Desno, vidiš slike jebote. Ovo. Ne bre, desno. Vidiš slike. To. Zmija, vuk, oro. Ne i to crno! Okej, ja vidim, zmija, vuk, oro. Stavi tu zmiju, a dole oro. Klikni dole, još jednom, to. Još jednom, dobro. Evo, moram da idem. Evo ga! Uspjeli smo! A šta je sad ovo? Brate! Jokane! Šta je ovo? Šta se ovdje dešao? Idi napred, ako ima napred checkpoint, to će biti ekstra. Ako nema, Bog nek nas pogleda. What the fuck? What the fuck? Ima pištolj! Ima, what the fuck? Ubijaj! To, Jokane! Čekaj, imaš onog tamo jednog pištoljem. Pa dozi njih ovo! Ubij njega! Fokus njega! To! Ali ne daj mi pištolj! What the fuck? Pa ne mogu sam da ti 500! Šta? Kako ima, ne? Moram da uzmemo oružija, meni nije jasno. Nema od oružija. Ima, ja ću dropati oružija. Sad je fair! Moramo da štekamo municiju, ono. Verovatno. Pošto izgleda ljudi da se igra ovo s puškama, pa smo spamovali puške, pa ono. Jep, ovo je novako teško. Oro zmija, da, oro zmija. To je lik. Dobri! Njegovu. Okej. Šta smo rekli? Oh fuck, is it a combination I need to choose? Zmija. I ovo posljednje šta god je. Vuk. Great! E, sad, Joale van tapu i one crvene, ne znam šta ti kažem, spremi se za kanter. Kad bi mogo da ciljam, to bi gledam. E, kad bi mogo da ciljam.
Aj, aj. Brate, kakva je ovo zvuča animacija? Ne znam. Wow! Ali se stvarno pomalo nazad! A! Leđe, leđe! Wow. Oh, ubili smo! What the fuck se dešava? Ne znam! Čokare! Oh. Treba mi Čokare, krvasi, šta? What? Evo ga portal, evo ga portal, Đorđe! U portal! Evo ga vamo! A, iskrivilo se sve okej, okay. A... iskrivilo se sve okej, okay, a? Tebi je ovo okej! Okay. Tebi je ovo okej! Okay. Gdje ti je portal? Evo ga ovde! Pa idi po njega, ne znam, ne idi taj portal. A ne vidiš ga? Tebi nije učutano. Nije učutano, a, okej. Okay. Ajde. Samo skoči se, se treba. To. Okej. Okay. Ajmo portal. E, respawn point 1. Došli smo. What the fuck? Okej. Evo još nije. Đorđe, pucaj, gledam oružje! Pucaj! Čekaj, repertir, bum! Aaaa, domakin! Morali smo ostavimo i beskonačno metkova. Ima beskonačno health. Stvarno? Ne, pitam tebe li. A, ne, ne znam. A to bi bilo malo glupo. Verovatno imaš gobo, gobo, brate. Evo što je sad lobo. Evo su oružja! Živote! E, su oni mislili stvarno tim nožem da pobiješ onu hordu neprijatelja? Aaaa. Pa oni nisu normalni. Pa, kazat ću sad odmah, oni nisu normalni ako su oni mislili to. Bukvalno nožem da cepeš, brate. HP, a ja HP! Koliko ti imaš? 390. Dobro, ja sam imao 319. Dobro, ajde, okej. Okej, brate, opac! Zato ja idem se pola! Okej, znači okay. ima zamke, možda ako puknemo na por, možda će zamke da se aktiviraju. Evo je heli! Klik! Bravo. Sve okej, okay. Boom. To je to, to je taj timski rad, Luka! Evo ti, jedan napitak uzmi samo, znači. Aaaa, boom. Yeah. What? Dođi ovo da viš, dođi ovo da viš. Pazi ovo, tajni prolaz... Šta je ona? Čekaj, bo dalje se dati. Aha, znam ja kante. Aha. A se mi vozimo! Šta je ovo? Šta je ovo? Looks like we have a ride. Aha! Drži to po me! Idemo! Čiko, čiko, motherfuckers! O moj bože! Oooo! Aaaa! Neprecizno, neprecizno! Ovo je neprecizno toliko kako oni misle da pucaš! Joa, ne mene! Ne pucam ja, da, lik iza nas da puca isto! Ozbiljno! NE! Šta ti bi? Trebao sam da vozim, ono čudo je, znaš? Kako? Nemam pojma, treba da skrećeš! Pucaj zid, pucaj zid, pucaj kamenje, what the fuck se dešava? Ne znam, vozim, vozić! Voz! Voooo! Lado, letiš! Ovo kraj, ovo kraj. Izgleda. O, gdje si ti? Tebe nema. Ne, ne, suprata strana, Đole, druga strana, druga strana, druga strana. Aha. Da, ja sam mrtav. Ja sam udario, brate, u eksploziv. Okej. Okej, sad ja moram neko da spavim. Eto ga lika, eto ga lika, eto ga lika! No. Dobiđi ga! Produži dalje! Produži dalje! O, šta sad? Evo, pucaj, bit će svetlije! Bit će... What the fuck je ovo? Evo me u kavezu! Okreni se! Jokere, vidiš me! A ti si u kafesu! Da! Kada te slobodim? Par! Pukneš ovo! To, katana! To! To me, Đokane! Šta se dešava s ovom igricom? Ne znam, te kamezi su za to ako umreš. Okej, okay, to je respawn. Sorry, ne, čepuj nek, ne znam. Čekaj, evo ovdje neka ručica. Ja bi se odalio. Au. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja mislim da će neki monster iskati. Kako neće? Brate. Šta mi se desilo? Ja ledenice te ubile. Ledenice? Ledenice su ti pale na glavu. Wow. Wow. Shit man, you have to help me. My friend get in trouble on the bridge. Rekao zajebava! Please help him get out of there. Oh. Tebi on igra kod da leži. Da! What the fuck? Šta se ovdje dešava? Ništa mi nije jasno. Ništa mi nije. Gde je lik nesto?
Propo je, mislim, preskoči to. Okej. Okay. Okej. Okay. Ima neki kafe. Ne znam. Pa ti me zezaš! Ti me zezaš! I čekaj, ako... Sorry, sad ću... Ako se vraćaš u početku, ja... Ma da, ma da! Ma realna igrica! Ma da, ma da! Ljudi, ako vi hoćete nastavak ove epizode, ostavite like i komentar, pošto nemam pojma koliko će ispasti ovaj klip, pošto snimamo već pola sata, pa ako vam se svidjelo, nemojte da zaboravite, ostavite veliki like, da komentarišite šta mislite o ovoj mapi i naravno da se sabate. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip i vidimo se u sljedećem.